A kolega Marko Dolaš, kad ne znam, aha, kolega Marko Dolaš, gde se ti nama nalaziš? Dobro jutro, dobro jutro Koršita, dobro jutro Milomire. Evo, nalazimo se u gradskoj opštini Vračar, u zgradi gradske opštine Vračar. Tu smo sa Mirjanom Mitrović, članicom opštinskog veća opštine Vračar, i Tanja Petrović Miljković, filozof praktičar. Znači, to je razlika jedna, a sad ćemo čuti koja je to razlika i pre svega najavljujemo jedan interesantan događaj. Hoćete nam reći, članice veća, o čemu je reč? Dobar dan i dobrodošli u našu kuću gradske opštine Vračar. Mi u opštini Vračar, odnosno ja sam Mirjana Mitrović i članica veća gradske opštine Vračar. Moja oblast zaduženja je zapravo kultura i mi u opštini Vračar se trudimo da opština Vračar ne bude samo administrativni centar za građane, već i da bude mesto okupljanja i druženja naših građana. Tako da organizujemo vrlo raznovrsne i kvalitetne programe iz oblasti kulture. Uglavnom su, sredom su dosta popularni koncerti klasične muzike od 7 sati u ovom lepom prostoru gde se mi sada nalazimo, u galerijskom prostoru gradske opštine Vračar. Tu organizujemo izložbe i tribine i jedan od razloga što smo mi ovde svi zajedno danas jeste tribina, odnosno filozofski performans koji ćemo organizovati sledeće nedelje 21. februara u 19 časova. Ali evo, imamo pored nas Tanju, filozofa jeste, koja bi trebala mnogo više da kaže o tome. Ja nisam baš za to stručnjak, ali zato sam dovela stručnjaka za to. Ja sam čuo da je ovo fantastično. Tanja, recite nam o čemu se ovde radi. Intrigantno zvuči, filozofija i praktika. Da. Pa, ovo što ćemo imati sledeće nedelje je nešto što traje već godinu dana na gradskoj opštini, opet Čukarica, i pokazalo se kao jako interesantno za građanstvo. I s obzirom da smo shvatili da ljudi potrebuju ovakav sadržaj i da potrebuju nešto što, ja volim da kažem, vrlo je važno videti čega je ovaj narod sit, a čega gladan. Ja sam mišljenja da je ovaj narod sit banalnosti, da je sada gladan duhovnih sadržaja, ne samo mog, koji god događaj da se organizuje sa temom koja ima za temu smisao, ljubav, usamljenost, ljudi dolaze. Zašto? Zato što su ljudi u problemu. I budući da su u problemu, evo Mila i gradska opština Vračar je prepoznala tu potrebu ljudi i ja im zahvaljujem na tome i dobili smo eto priliku da napravimo nekakvu, ja volim sa ljudima nakon tog performansa da razgovaram, a moram isto da kažem da osim mene, mi imamo mi smo uključili i muzički i poetski deo, ali eto, imamo i glumca u svojoj ekipi. Jel te, ko je glumac? Glumac je jedan izrazito autentičan i perspektivan mlad čovek, zove se Marko Dolaš. Ja sam čuo za njega, kažu da je fantastičan. Ja sam čula toliko lepih stvari o njemu, tako da očekujem u neko vreme i Oscara, pa vidjet ćemo. Odlično. Ja za početak, ja sam čuo za njega da je doktor za žene. Joj, ja ne znam za to. To morate da pitate nekog drugog. A moram da kažem, imamo i Jelenu Nestorović, koja je pijaniskinja, i ovaj koncept je takvog tipa da imamo, da ćemo se širiti u onom smislu različitih formi. Evo sad ćemo imati jedan teatralni deo, mit o pećini. Odlično, eto, mislim da smo uspeli da vam približimo šta se ovde događa zahvaljujući ove dve divne dame i da kažemo na kraju da je ovo filozofija praktike, znači nije filozofija na reči, nego kako primeniti filozofiju u praktici. Tu su razne teme, na primer muško-ženski odnosi, ali i druge stvari. Hvala vam mnogo na ovom uključenju i čujemo se nešto kasnije. Koršita, Milomire studio, hvala. Hvala i pozvala bi građane da dođu sledećeg četvrtka i da se uvere u ovo što smo mi danas govorili.